Lokalne samouprave su izabrane za podršku u izradi energetskih planova, će dobiti pomoć u toj izradi. Jedan od izgleda te pomoći je stručna pomoć i zbog toga sam ja i danas ovde i zbog toga mi već nekoliko meseci radimo zajedno na ovom poslu. Ono što mogu da kažem da je vaša lokalna samouprava uradila mnogo, pre svega sada pričamo o podacima i raspoloživosti podataka, a isto tako mislim da je uradila dosta u stvarnom smislu i da je unapredila u velikoj meri stanje u ovoj oblasti u kojoj je bila u mogućnosti. Takođe, ono što vaša lokalna samouprava, ja mislim, čini jedinstveno u Srbiji, da u vašem završnom računu budžeta vi možete da nađete podatke o potrošnji energije. Ja to nisam vidio na jednom drugom završnom računu budžeta i jedne druge lokalne samouprave u Srbiji. Mislim da su to sve važni preduslovi i koordinacijom tim, i njegov sastav i način na koji su radili sa radnicama, preduzećima i način na koji oni rade i ono što oni rade u svojim preduzećima pokazuju da je ovo pitanje ovde ozbiljno shvaćeno i da se njemu posvećuje dužna pažnja. Izazovi koji se u ovoj oblasti nalaze su vrlo komplikovani i verovatno najkomplikovani od svih ekonomskih razvojnih izazova koje država inače ima, dakle energetika jeste kompleksna oblast koja u današnje vreme možda više nego ikada, ali ponavljam, mislim da ste bili na dosta dobrom putu da date svoj maksimum. Ono što smo svi zajedno utvrdili je isto to da okruženje koje, dakle, pitanje koje nadilaze vaše moći nije lako rešavati, da podrška države bi verovatno, odnosno sigurno, mogla da bude bolja, potrebno je da bude veća, ali mogu da bude to nije jednostavno, ali sami možete da dođete do neke tačke i onda da pokušate da pomoć koja se ukazuje sa drugih strana bolje iskoristite. Stalno postoje priča oko toga da postoje razne kreditne linije, da to ste fondovi vezani za ovu oblast, vi ste već nekaj njih koristili, vaša lokalna samouprava je pa jedna od najuspešnijih u načinu na koji ona privlači najviše grantove, ja mislim, i u prekomerečnoj saradnji iz drugih oblasti, i sve to vam dalje opet može biti od koristi kada omeđite sebi zadatke u ovoj oblasti, a to ćete uraditi kada završite. Ovdje imat ćemo jedan program, zakon propisujete godišnji program energetske efikasnosti, zakon propisujete godišnje energije i akcijni plan, ali mimo zakona ponavljamo da se čini da je ovo iskonska aktivnost lokalne samouprave, da je prepoznat značaj i da lokalna samouprava naprosto rešena da sa manje para postignem najmanje isto ovih